Pogledaj ti njih, ne zovu me da se igram s njime. Hajde, dodaj loptu i meni. Golmane, budi oprezan. Onaj. Hajde, šutaj prema golu. Vidi njih. Golmane, pazi se. Vidi ti njih. Čovjek bi pozvao. Hajde i ti se igraj sa nama, igraj. Idem sada. Vidi ti djeci, ni lopte nisam igrao radi njih. Pokazat ću o njima ko je Hamza. Svježe kokice! Kupite kokice! Kupite kokice! Poslije toga ja sam rekao, tvorac svega je Allah. Sa mamom smo išli u market za vikend. Zar ono nije Hamza? Jeste, pomalo izgleda iznervirano. Zapravo bih se iznenadio da je smiren. Zašto li je iznerviran? Hej, Hamza! Šta je bilo, Hamza? Zašto si takav? Mnogo sam se iznervirao. Tamo su se djeca skupila i igraju u lopti. Mene uopće nisu zvali. Pokazat ću o njima. I šta ćemo uraditi, Hamza? Hajmo se malo našaliti s njima. Hehe. Ne može tu tako, stanite. Nipošto ne činite ništa loše. Ja sam pospan, vi tu sredite. Ja ću ovdje malo prileći. Nećemo ništa loše uraditi. Samo ćemo ih malo prepasti. Ja sam naučio novi trik uklizavanje. Dobro, onda... Onda ćemo im uzeti loptu i zajedno se A igrati. šta ako se naljuti na vas, uzmu loptu i odu? Da, šta ćete uraditi? Reći ćemo da smo se malo šalili. Hehe. Upravo si. U tom slučaju lopta će otići i ostaćemo bez lopte. Treba znati igrati bez da izgubiš loptu. Šta ćeš onda uraditi? Ne znam. Ja znam. Šta? Šta znaš? Hajde reci brzo. Hamza, možeš se malo smiriti? Jesi li se poselamio s njima kad si otišao do njih? Ne, zašto bi se poselamio? Da, zašto bi? Zato što čovjek kad ode u neko društvo ili kod drugog čovjeka, on naziva selam. Ako im ti ne nazoveš selam, on ti neće pridavati važnost. Uopće nisam razmišljao o tom, ali svejedno, pokazat ću o njime. Da, hajde Hamza, postajem nestrpljiv. Malo sam istražio. Naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je uvijek nazivao selam kada bi prolazio pored nekog čovjeka ili nekog društva. Stvarno? Da, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da jednim drugima nazivamo selam. Zapravo, ako i njima nazovemo selam, možda će htjeti igrati lopte sa nama. Dobro, probajmo onda. Ali ako ne odgovore na selam, pokazat ću o njime. Šta? A šta bi s onim da smo se trebali našaliti s njima? Mirza! Dobro, šalio sam se. Hehe. Šta ćemo sad? Šta trebamo uraditi? Ja mislim da bismo trebali... Mirza! Šalim se. Hehe. Trebaš reći eselamu alejkum. Gledaj meni sad, snažni Hamza. Esselamu alejkum, prijatelj. Alejkum selam. Alejkum selam. Kako ste, prijatelj? Dobro smo, igramo lopti. Hoćete li vi da nam se pridružite? Kako je to lahko bilo? Ovdje piše da nazivanje selama olakšava vezu među ljudima. Stvarno je tako. Od sad ću svima nazivati selam. Hajde da igramo lopti. I ja. Hehe.